Ok, Kent, služen sam dan danas, što zbog kiše, što zbog obaveza. Ali, ajde da probamo nešto da snimimo, a ako ne počnem, neću nikad ni završiti. Dakle, uključena štoperica, 8 sekundi. Spektar generisanog napona, pripremljen, unapred pripremljena tabla. To imate u vašoj skripti. Međutim, to što sam napisao u skripti, nemojte suviše ozbiljno da shvatate. Tačno je, međutim, nije za ispit. Dakle, Jacobi Anger expansion, Besselove funkcije i ostalo, su samo za zainteresovane. Neću vam sada ispričati glavne zaključke, jer da se bavim time, to bi otišlo predaleko. Čak mislim da niste Besselove funkcije ni na telekomunikacijama otvarali kao pojam, kada ste računali spektre ugaona modulisanih signala. A zapravo, taj rezultat sam ja napisao svom magistarskom pre 29 godina, years ago. I to je bilo sprezanje telekomunikacije energetske elektronike. Dakle, ja sam metodologiju telekomunikacija probao u energetskoj elektronici. Hajde vidimo čemu je reč. Dakle, prva stvar, imate spregnuto i nezavisno upravljanje stubovima invertora. To sam vam crtao prošli put. Ovde sam vam nacrtao samo rezultujući izlazni napon. Izlazni napon isto tako izgleda i ulazne struje. Nije mi od značaja, ali čisto da vam napomenem. Dakle, izlazni napon izgleda na ovaj način u slučaju spregnutog upravljanja stubovima, a na prvi pogled na potpuno različit način u slučaju nezavisnog upravljanja stubovima. Dok sam pogledao šta piše u skripti za potrebe ovog predavanja, video sam da sam drugačiji primer izmislio za ova predavanja u odnosu na primer koji je u skripti. Dakle, ne treba to da vas čudi, ja ne mogu svaki put da izmislim identičan primer, nego uvek imate inspiraciju trenutka kad nešto predajete. Ok. Kako je ovo dobijeno? Kako su dobijeni ovaj i ovaj dijagram? Oni su dobijeni za Vm, koje je smatrano da je konstantno. Ja sam crtao šta se događa u modulatoru ako je Vm konstantno u okviru jedne periode prekidanja. Mi ćemo stalno da pominjemo dve periode u ovoj priči. Jedna je perioda modulišućeg napona, koju ću ja označavati sa T0, i druga je perioda prekidanja, koju ću označavati sa Ts. Vodite računa da je to vrlo velika razlika. U konkretnom primjeru od prošlog časa ta razlika je bila 2000 puta, dakle vrlo se razlikuju te dve periode i morate ponekad iz konteksta da shvatite, da razumete na koju periodu se odnosi to što ja pričam. Ovo VSI znači voltage source inverter, to će reći da je on napajan iz izvora napona Vin. Ovo Vm je amplituda oscilatora u impulsnom širinskom modulatoru. Dakle, ovo je minus Vm, a ovo gore će biti plus Vm. A moj modulišući napon je Vm, Va, to je za ovu generaciju smišljena oznaka, dakle, napon amplitude, amplituda, puta sinus omega 0t. Zašto sinus? Eto, tako mi je palo na pamet da bude sinus, ne mora da bude sinus, može da bude kosinus, međutim, zbog Jacobi-Anger expansiona koji vam neću predavati, mi je zgodnije bio sinus. Što je m puta vm, gde ovo m, broj koji sam ranije uveo, i zvao ga indeks modulacije, vidite koliko se dobija kada napred napišete tablu, dakle, indeks modulacije koji se kreće između 0 i 1. Može čak da se pusti i na minus 1 donje granica, međutim, to ništa fundamentalno neće da nam da. Prema tome, neka bude između 0 i 1, čisto da imate nekakav osjećaj, pravim pozitivnu sinusoidu i menjam joj amplitudu. I sad, šta se događa? Ja sam smatrao za ove dijagrame da je Vm konstantno. I vi kad uzmete i kad razvijete u red takav waveform, šta ćete dobijeti? Dobit ćete, evo ovako, ovde je F, a ovde će biti vaš Vout. I kad nema modulacije, imate jednosmernu komponentu. Jednosmerna komponenta, evo je ovde. Pa onda šta ćete da imate? Ovde ćete da imate nešto na frekvenciji prekidenja, neku harmonijsku komponentu. Okay? Pa ćete imati nešto na 2FS, na dvostrukoj frekvenciji prekidenja. Pa ćete imati nešto na 3FS. Pa ćete imati nešto na 4FS. Može da se desi da neki od ovih spektralnih komponenta i nestanu, međutim, u ovom konkretnom slučaju neće nestati zbog nekakvih simetrija. Ali u opštem slučaju imate komponente na Fs, na 0, na 2Fs, na 3Fs i na 4Fs. To uzmete, razvijete u red, telekomunikacije su vas tome učili, imali ste i lab vežbe na Jupiteru, prema tome sve je pokriveno. Nemate šta da se sekirate, da vi ste ta generacija, I guess.
Dakle, ovo je kada je Vm konstantno. Čekajte, ne moram da pišem ponovo, nego mogu da se pozovem na već napisano. Novi sunđer deluje, dakle, to je taj slučaj. Sljedeća stvar je, kažete, ok, baš lepo, ali više mi neće Vm biti konstantno, nego ću dozvoljati da ga menjam po nekom sinusnom zakonu. Šta sam dobio? Dobio sam ovaj trenutak od Vm, dobio sam ovaj trenutak od Vm, ovaj, sve to u zavisnosti od Vm. I sad odjednom više neće biti tako, nego kada uzmete ovo da razvijate u red, te granice vam neće više biti konstantne, nego će se menjati u vremenu. Kako će se menjati u vremenu po ovom zakonu ovde? Šta će da se desi? U slučaju V out, to je crvena, dakle u slučaju spregnutog upravljanja stubovima, dobit ćete jednosmjerna komponenta će da se pomeri na frekvenciju F0. Šta je to F0? To je frekvencija modulišućeg signala koja odgovara ovom omega 0. Dakle, to se pomera na F0. Okay. Šta će da se desi kod spregnutog upravljanja, kod nezavisnog upravljanja stubovima? Desit će se potpuno isto. Dakle, dobit ćete iste amplitude na istoj frekvenciji komponentu spektralu na F0. I to je ono što vam je onaj zadatak, onaj primer koji sam vam radio na prethodnom času pokrio. Dakle, onaj fazarski račun se odnosio samo na ovo i ni nešto više. A zašto sam samo jednu spektralnu komponentu izdvojio? Zato što mi je ona jedina bitna. Ja zapravo samo tu spektralnu komponentu i želim. Ja želim da od napona na ulazu dobijem sinusoidu. Pojačavač snage, audio pojačavač snage u klasi D samo ovo želi. Sve ovo ostalo treba da se filter out, da se izbaci napon. Ok, a šta je to ostalo? Ova spektralna komponenta na FS, to se pokaže da poraste u spektralnu grupu. I ta spektralna grupa vam je potpuno ista stvar kao kad imate frekvencijski modulisan signal. Ta spektralna grupa može da se ograniči nekakvim Carsonovim obrascem. Dakle, onaj Carsonov obrazac iz telekomunikacije direktno može na ovu spektralnu grupu da se primi. Pa onda imate na 2FS, kolika je razlika između dve spektralne komponente FS? Pardon, F0, nije FS, nego F0. To sam rekao, stalno može da se vodi računa oko toga da li je F0 ili FS, tako je F0. To sve vam piše, imate celo analitičko izvođenje u vašoj skripti. Pa onda na 2FS imate novu spektralnu grupu, koja će biti malo šira, ali će biti sa manjim amplitudama. Pa na 3FS imate spektralnu grupu koja će biti još manja sa amplitudama, ali još šira. Pa na 4FS isto tako. Dakle, vi đubrete imate koliko god hoćete. Imate široke spektralne grupe i vama je spektar prilično pokriven. Šta vi treba da uradite? Vi treba da na neki način isfiltrirate to napolje. Kako ćete to da uradite? Postavite nekakav filter. Kakav filter i koliki filter? Pa zavisi koliki su vam filtering requirements. Nekad su veliki, nekad nisu veliki. Nekad će gubici u nekoj mašini kojom upravljate da urade filtriranje sami po sebi. To će dodati u gubitke u mašini baš uz briga. Dakle, to je jedna mogućnost. Ovo je situacija kad imate spregnuto upravljanje stubovima. Kada vašim stubovima upravlja samo jedan bit informacije. Međutim, kada upravljate vašim stubovima sa dva bita informacije, tada vam nestanu sve neparne spektralne grupe. A sve parne spektralne grupe ostanu iste. To računanje preko Besselovih funkcija, različite aproksimacije i koje šta drugo, Graham Holmes, kome sam vam spomenuo na prethodnom času, on je to razradio u svojoj knjizi, dakle, to je već gotova stvar, dakle, to se zna vrlo detaljno i potpuno je nema nekakvih velikih naučnih istraživanja. My point, ovo shvatite kao činjenicu. Ako nećete da prihvatite kao činjenicu, što mislim da je bolje, imate puno izvođenje u vašoj skripti. Dakle, samo treba da pročitate onaj Jacobi-Anger expansion, pozivam se na Wikipediju, dakle, nikakve egzotične knjige koje vam nisu dostupne, nisam koristio za to izvođenje, i možete da izvedete ove spektre. Dakle, to postoji kao mogućnost. Ne očekujem od vas to na ispitu, to je my point. Ok. Zašto ovo pričano? Ovo je pričano zbog toga što sam hteo da vam opravdam zašto nezavisno upravljanje stubovima ima prednost. Dakle, ono ima očiglednu prednost u spektru. Osim toga, ono će imati i prednost u gubicima. Dakle, gubici će da budu manji nego kada imate ovo stalno vozi ga u jednu stranu, u drugu stranu, ripple će da bude manji, zbog toga će gubici u induktivnim komponentama da budu manji. Koliko je to kvantitativno, mora da se u svakom konkretnom slučaju stavi na papir. Šta vidite još kod ovog V-outa? Vidite frequency doubling, što je prilično interesantna stvar, jer upravo taj frequency doubling je napravio ovo, da vam izbaci neparne spektralne grupe.
To izbacivanje neparnih spektralnih grupa je mnogo moćna stvar po meni. Prvo što ste imali jeste pomeranje jednosmerne komponente na F0, a onda su vam se od ovih osnovnih impulsa raspale, da, u slučaju plavom, ovo će da ispadne zbog frekvenci doublinga i ovo će da ispadne zbog frekvenci doublinga. Dalje znate. Dalje, ovo će da se raspadne na isti način kao što je ovde i ovde. Dakle, šta sam hteo da vam pokažem, na F0, to je nastalo od DC komponente koje u ovom slučaju ista i u ovom slučaju ista. Iste su vam fundamentalne komponente u razvoju reda. Dakle, na modulišućoj frekvenciji, na frekvenciji modulišućeg napona omega 0, imate jednako ponašanje i jednog i drugog invertora. I na jedan i na drugi način upravljenog invertora. Zašto je to bitno? Za ispitne zadatke. Prema tome, kako se generiše ispitni zadatak, uzmete zadatak iz prethodnog roka i promenite tip sa spremnutog na nezavisno upravljanje stubovima i dobije se potpuno drugačiji dijagram. A ostatak zadatka koji se tiče low frequency je identičan. Ok? To ste shvatili. Sad, ja bi ovde trebalo da crtam nešto, ali prosto mi je žao, jer evo predivna stvar, a ta stvar se zove overmodulation. A na to možemo da dodamo još i saturation. Ok, šta je to? Gde je VA? M, indeks modulacije se kreće između 0 i 1. To znači da je vaše VA do sada, VA, amplituda modulišućeg napona je bila manja ili jednaka VA. I šta ste vi imali? Vi ste imali na ulazu komparatora VOSC i to VOSC je bila povorka trouglavnih impulsa. Sad ja to nikad ne volim da crtam, zato što to ružno izgleda jer se zamaže. Dakle, evo ovako, ovde je povorka trouglavnih impulsa i oni idu sa velikom frekvencijom. Dakle, ako je ovde počeo, ovde će vam biti TS. Onda će vam u drugom uzlaznom prolazku kroz nulu, evo ga ovde, biti 2 TS, ako je ovde nula. Dakle, jasno vam je šta je. Imate povorku truglića i ta povorka truglića se nastavlja dalje. Neću da je crtam, da trošim flomaster i još gore da posle moram da brišem to sve. E sad, imate prvu varijantu. Prva varijanta je ovo. Dakle, čekajte. Da li da koristim više boja? Ajde ovako, da koristim više boja. Dobro. Nisam baš oduševljen ovom idejom, ali ajde. Zašto nisam oduševljen tom idejom? Jedna varijanta je da imate sporo promenljivu sinusoidu koja izgleda ovako, pa ovde prođe kroz nulu i to će da bude slučaj 1. Dakle, kada je VA manje ili jednako VA. Ok? Ok? Međutim, šta se događa tu? Dobijete amplitudu izlaznog napona, dakle, V od srednje, amplituda vam je M puta V in. Dakle, dobijem da je modulo V out fazora jednako amplituda, neefektivna vrednost, M, indeks modulacije puta V in. Ok, to je to. I taj M može da ide do 1. To je redno. Međutim, kao što znate, u autobus uvek može da stane još jedan. Pa ako može da stane još jedan, pošto mene to ne košta ništa, samo podesim na signal generatoru amplitudu, hajde da vidim šta će da se desi ako malo nadžarim amplitudu da bude veća od onoga što je maksimum koji sam prvo proklamao. Kako su ljudi došli na ideju da tako nešto urade? Pa vrlo jednostavno, radite u laboratoriji, imate signal generator, da bi ova amplituda Vm vam je, čekajte, nisam je označio, ovde je Vm, ovde je minus Vm, to vam je recimo 2 volta, a vama bez muke 5 volti daje signal generator. Ajde da probam, da vidimo šta će se desiti ako malo prebacim ta 2 volta. I šta će da se desi kad prebacite ta 2 volta? Desit će se to da kada imate stanje prekidača, na primjer S1, neću da gledam S2 jer me ne interesuje, ovde je big picture, ono što me zanima. Koje će ovde vreme biti? T0 pola. Ajde ovde da spustim T0 pola. I sad sve se isto ponavlja, međutim, ovde, kad imam plavi signal, dakle, hop, nije lepo izvučena ova vertikalna linija, što nije nekog naročitog značaja. Kad imam plavi signal,
šta se događa, nije značajno, sve jedno, ja to moram da popravim. Imam da mi prekidač ne menja stanje. To što ne menja stanje, šta vam to kaže za prekidačke gubitke? Kaže da prekidačke gubitaka nema. A ovde u ovim zonama koje su regularne, to će da bude čas gore, čas dole. Gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole. I ovde isto tako, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole. Šta je ovo? Ovo se zove overmodulation. Taj overmodulation, zašto se on uopšte koristi? Taj overmodulation se koristi da vam pogura malo iznad VM amplitudu vašeg generisanog napona. Dakle, vaš invertor može da napravi amplitudu fundamentala koja je malo jača od VIN ako primenite overmodulaciju. A pritom imate i dodatni benefit da ćete da smanjite prekidačke gubitke. A zašto se onda ne koriste overmodulation stalno? Pa ne koristi se iz jednostavnog razloga, što će overmodulation da vam ubaci džubre i na 3F0, na 5F0, na 3F0, na 5F0. Dakle, odjedno vam se pojavljuju low frequency components. Dakle, pojavljuju vam se spektralne komponente generisanog napona koje se nalaze na niskim frekvencijama i koje se teško filtriraju. Da li vam je to bitno ili vam to nije bitno, zavisi šta radite. Ako upravljate motorčinom na veš mašini, dobra je prilika da vas to neće biti briga. Ako radite audio pojačavač, to će jako da vas brine. Dakle, morate vi da donesete tu odluku kao inženjer u zavisnosti od vaše aplikacije. Da li vam to koristi, da li to možete da primenite, da li ne možete da primenite. I, kako to obično biva, šta je sada, koju ćemo sledeću boju da uzmemo, recimo zelenu, ona je uvek ostane. Dakle, uzmete pa preterate sa tom amplitudom i pustite da vam... Dakle, šta će da bude u drugom slučaju? Čekajte, drugi slučaj je bio plavi slučaj. Dakle, u drugom slučaju imate da vam je VM manje od VA. I to se zove overmodulacija. Ok. I treći slučaj je kad ste baš onako udarili po toj amplitudi i otprilike imate da vam je modulišući signal VM od T, to je treći slučaj, to je zeleni slučaj. Već sve lakše i lakše menjam ove flomastere, čovjek se uči dok je živ. Dakle, tri. U trećem slučaju ću ja da kažem ovako, da mi je VM, može da se smatra kao... E sad, ovo je trenutak inspiracije. Dakle, uzmem i lupim nekakav napon koji ne znam kako ću da se zove, neka se zove VV. Okay. I neka bude funkcija njegova SGN signum od sinus od omega 0 t. Ovo signum od sinus funkcije vam je dosta zgodno, zato što mi je to način da ne crtam sliku na ispitu, a kažem vam da imam povorku pravougaonih impulsa sa periodom t0. Kažem signum od sinusa. Kad je sinus pozitivan, to je pozitivan impuls, kad je sinus negativan, to je negativan impuls. Dakle, to je signum od sinus. Postoji još jedan štos koji se koristi, h od sinus omega 0 t. Taj h ima vrednosti 0 i 1. Ovaj signum od sinus, dakle sgn od sinus, dobro, ne veze, razumijet ćete šta je, omega 0 t, može da ima vrednosti, nemojte sada da davite, minus 1 i plus 1. Što sam rekao, nemojte sada da davite, zato što teorijski može da ima i vrednost nula. A to što on prođe kroz nulu samo jednom, apsolutno neću da gubim vreme na to. Dakle, nisam ovo lepo napisao, čekajte ovako. Ovo što je ovde važno, to je SGN od sinus omega 0 t. Toliko matematike znate da se izborite sa tim, evo i ovaj omega 0 t da uramim. Evo da ovako ima vrednosti minus 1, evo i s prekidanim linijama 0 koje me ne interesuje u svemiru ništa, i plus 1. I to je to. A naravno ovo ne bi imalo nikakvog naročitog smisla kad ne bismo imali sitan detalj koji će da kaže da je VB veće od VM. I tada imamo situaciju koja se zove saturation. Što će reći zasićenje modulatora. To zasićenje modulatora je jedna divna stvar. Zašto? Zato što u tom slučaju, to čak možda mogu i da vam pokažem, u tom slučaju nam čak ne treba ni modulator. Sad vidim da li mi je tu neki veliki kabel. 19 minuta, dobro, imamo toliko vremena. E, ovo se zove trenutak inspiracije i
Sva sreća što ne možete da vidite na šta liči trenutno kancelarija, to jest laboratorija, zato što sam upravo pustio neki setup da radi, pa sam se sada setio da snimam. Ja ću još jednom da vam pričam o ovome. Dakle, šta je ovo? E, sad nisam napravio dimer, očigledno je suviše jako svetlo. Ovo je trofazni inverter. I taj trofazni inverter, vidite kako polako menja stanje pojedine faze. Gore, dole, gore, dole, dole, gore. Možete da menjate frekvenciju, da to ide brže. Ovo mi je centrifuga na veš mašini. Doduše, tamo nije trofazni inverter, ali otprilike to je asocijacija. A možete da usporite, da ovo je nastavni model, tako da vidite polako šta se događa i kako se događa kod trofaznog invertora. Dakle, ista stvar može da se uradi sa monofaznim invertorom. Dakle, da spustite da se frekvencija prekidanja, ona visoka frekvencija, ne vidi i da se vidi samo modulišuća frekvencija. Ovo mi je inače jedan običan Arduino. Ovo sam ja napravio just for fun za nastavu iz ovog predmeta, a onda posle sam to proširio i čak nije ni spušten program koji je namenjen nastavi iz ovog predmeta, nego je spušten program za neko istraživanje koji je publikovano pre godinu dana, tako da to je ono što je ostalo. Ok. Dakle, evo vidite kako Arduino može da se iskoristi u nastavi. Dakle, šta je poenta? Poenta je da u tom slučaju, kako izgleda vaš S1 stanje. Evo, S1. I sad, on će da izgleda veoma jednostavno. Ovde je vreme T. Gde je T0 pola? Evo ga T0 pola. T0 pola. Ovde će da bude 0. Ovde je bila 0 i ovde je bila 0. On klikne na 1. Ostane na 1, u T0 padne na 0 i tako će da bude do T0. Evo, to je to. I ovo je zapravo zasićenje modulatora. Šta kaže zasićenje modulatora? Zasićenje modulatora kaže da vam modulator nije potreban. Zato što vama signum ove funkcije kaže pali prekidače, gasi prekidače. I to je to. I vama jedan brojač, kao kod ovog Arduina, odlučuje da li vi palite određeni prekidač ili ne palite određeni prekidač. Dakle, nikakav sinus vam ne treba i ovo se vrlo lako realizuje. Ok, i čemu ovo služi? E, to služi tome da možete da izgenerišete maksimalno moguću amplitudu, da iscedite suvu drenovinu, dakle ovo je Kraljević Marko modulator, jer on cedi suvu drenovinu od napona VIN na ulazu invertora. Do čega to dovodi i kako to izgleda? Postoji jedan dijagram koji vam kaže koliko je VOUT1. Dakle, evo se ovde, hop. I ovo će biti V out, pa amplituda prvog harmonika. Ok. Dakle, uzmete V out, kakav god da je, razvijete ga u red i uzmete amplitudu prvog harmonika. I mene zanima kolika je ta amplituda od napona koji je VA kroz VM. Dakle, normalizovanog napona modulišućeg signala. Ili ako baš hoćete, to je bio moj modulation index M. Evo ga modulation index M. I ono što je normalan rad, to je između 0 i 1. Dakle, je modulišući modulation index između 0 i 1. Tu vam je veza između fundamentala i modulation indexa linearna. Eno je gore. M V in sinus omega 0 t, to M puta V in se jednostavno prikaže, evo ga, aha, možemo da ga napišemo ovde, V out 1 kroz V in. Dakle, ovde je isto normalizovano sada, i onda ova linearna veza koja kaže da je y jednako x, se zove linear mod. Dakle, ovo ovde, hvala Nedu Mohanu za ovaj naziv, linear iz St. Paul u Minnesota. I onda posle toga krene da vam raste amplituda i ta amplituda raste na sačuvaj me Bože nelinearan način. Možete da se zabavljate silno i da pišete jednačine i da pokušate to da izrazite kako će amplituda da vam zavisi od amplitude modulišućeg signala. Vodite računa, imate modulisan signal i modulišući signal. To su dve različite stvari. Modulišući signal vam je ovo MVM sinus omega 0 t. Modulisan signal vam je ovo na izlazu, ok? Ili stanje prekidača S1, ili izlazni napon, nešto od toga. Ok, i sad, ili se vidi što? A vidi se. E sad, ovo raste, dok ne preterate. I u jednom momentu preterate, taj moment je sporan
kako se određuje i gde se određuje, da li je sinhrono, nije sinhrono i tako dalje, ali neće nas mnogo interesovati, a to je trenutak kada ste iscedili suvu adrenalinu. Kada ste iscedili suvu adrenalinu, posle toga ovaj se zove overmodulation. I posle toga možete da ovaj VB, povećavate koliko god hoćete, posle toga nema ništa, imate samo saturation. Tako da iscedili ste suvu adrenalinu. Ovo je iz knjige Neda Mohana, njegovog Power Electronicsa iz Minnesota, koji, da, toliko, tu ću da stanem, ali to je dobar naziv. Okay. Sad smo to isprekidali sve. I postavio se pitanje, a kako izgleda generisani napon u overmodulationu? U overmodulationu kako izgleda generisani napon? 25 minuta, pričam vam posle strujni invertor. Da, dobro. Evo ovako. U overmodulationu vaš Vout izgleda na ovaj način. Vout. Ovde je omega 0t. Dakle, nije više omega st, nije više t, nego omega 0t. Ovde će biti 2pi, ovde će biti pi, ovde će biti vin, ovde će biti minus vin. I evo kako izgleda vaš generisani napon kad imate saturation. Kad imate saturation, kad ste se zasetili, kad ste zasetili modulator pa ste ga izbacili napolje, napolje vam ne treba, vaš generisani napon izgleda tačno ovako. To mi je povorka pravougonih impulsa. I ta povorka pravougonih impulsa može da se razvije u red. A znate li kolika je amplituda ovog fundamentala? Pa to sam vam pričao kod ispravljača. Kao što vidite, istorija se ponavlja, mi se vraćamo na mesto ispravljača, a to kaže da je V out 1, dakle prvi harmonik, jednako 4 kroz pi, V in, sinus omega 0t. Prema tome, ako ovo 1, ovaj limit ovde vam je 4 kroz pi. I to 4 kroz pi vam je otprilike približno, koliko se ja sećam, 1.21, i vi ste iscedili 20% suve adrenalina. Dakle, od 400 volti ste dobili šta? Šta vam je 20% od 400 volti? Ajde, kažemo, od 500 volti, lakše se računa 20%, od 500 volti ste dobili 600 volti. Od 325 volti koliko možete da dobijete, uzmite pa izračunajte, vidjet ćete. Dakle, vama overmodulacija i zasićenje omogućavaju da iscedite suvu adrenalinu i da da dobijete na amplitudi fundamentala. To ste platili niskofrekventnim delom spektra, dakle spektarom je zapravljen na niskim frekvencijama, na 3 omega 0, na 5 omega 0 i tako dalje. Nekad vam smeta, nekad vam ne smeta, to je na vama. E sad, postavlja se pitanje, a da li možete da analizirate na neki način u overmodulationu vaš invertor? 15 minuta do kraja, moram to da vam ispričam. To se zove sinusoidalna aproksimacija. Naučio me je to da koristim Bob Erickson u Boulderu, a onda posle sam to primenio na potpuno neočekivano mesto i odlično profitirao sa tim, kod trofaznih ispravljača. Dakle, pauza, idemo na sinusoidalnu aproksimaciju. Ok, nastavljamo posle brisanja i pisanja table. Jedna od mojih omiljenih tema na koju sam lepo profitirao je sinusoidalna aproksimacija. Dakle, šta je to sinusoidalna aproksimacija? Pretpostavite sada da imate invertor. I taj invertor naravno ima prekidače koji su prekidači dioda, sve ono što sam već pričao, sve se to podrazumeva. Međutim, modulator je completely saturated. Dakle, vama oscilator više ne treba. Vi od tog modulišućeg signala generišete signale S1 i S4, što će reći ako je Vm veći od 0, to je 1, ako je Vm manji od 0, to je 0. I obrnuto od toga S2, S3. I kao što vidite, sad više pojmovi spregnutog i nezavisnog upravljanja stubovima su solid gone. Oni više nemaju nikakve veze. Zato što kad zasjetite modulator, oba su vam se poklopila metoda modulacije. Dakle, nema šta, više nema nikšta kako ste kliktali u jednoj periodi prekidanja, pošto kliktanje u periodi prekidanja ne. I sad nas interesuje kako izgleda Vout. Interesovat će nas kako izgleda Eout, što je priča za sebe. Prema onome što sam nacrtao na šemi, Eout je jednako nula, jer nisam nacrtao nikakav potrošač.
to je već početak toga da ima još da se priča oko toga šta je V-out. Dakle, V-out, kliknuti S1, S4. S1, S4, ta dijagonala, dakle, to je V-in. Druga dijagonala, minus V-in. Dakle, ovdje je V-in, ovdje je minus V-in. Ok, to je to. I evo sad i crtam kako izgleda vaš V-out. Ali kažete, ok, ja imam potrošača, taj potrošač je nešto, recimo, nalik na kalem i na red sa tim kalemom jedan otpornik, nešto što je neka faza neke motorčine velike ili što god bilo, baš me briga, bitno je da ima filterska svojstva. Ok, ako ima filterska svojstva, vama će to da vuče neku struju koja je isfiltrirana prilično. Dakle, taj pravougaoni napon će da vam napravi nešto što nalikuje na sinusoidu. I sad ću ja da kažem, zato se ovo zove sinusoidalna aproksimacija, da će mi i out biti sinusoida. A pre toga ću V out da približno predstavim, V out je približno jednako V out zapeta 1 prvi harmonik, što je jednako 4 kroz pi V in sinus omega 0 t. Vidite zašto je ovdje sinus povoljan, lakše se crta povrka pravouglavnih impulsa kad se stanje menja u nuli. Za kosinus bi morao da radim silne shiftove i ko će to da radi? Ok, to je to. Dakle, sad znam koliki je napon. Dakle, V out mi je približno jednako 4 kroz pi V in sinus omega 0 t. Ja sam pretpostavio, dakle, aproksimirao sam napon na ulazu, na izlazu, pardon, invertora, sa sinusoidom. Ako mislite da se sekiram što ću da probijem termin, sekiram se, ali ne zbog vas, nego zato što će mi izbaciti sa fakulteta jer je kasno. Dakle, ovdje je V in, tačka, tačka, i to je tih 1,21 preko. Dakle, ovo vam je aproksimacija vašeg V in nacrtana na brzinu. Dakle, ovo sve može lepo da se isplotuje, ali naravno prava stvar i pravo zadovoljstvo je kad to nacrtate ruku. Evo ovako, hop, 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 tako, to je otprilike to. Dakle, ovo je 4 kroz pi V in. A ovo ovdje će biti na minus 4 kroz pi V in. Dakle, ja sam sada aproksimirao povorku pravouglavnih impulsa sinusoidom. A onda će tu aproksimaciju još boljom da mi učini filter, i taj filter će da mi jede samo fundamentalnu komponentu struje. I sad ću da kažem ovako, da je I out približno jednako I m nekakva amplituda, pa onda sinus od omega 0 t, nažalost, mora minus vi. Zato što uvek, čim imate neko filtriranje, imate diferencijalne jednačine, sa diferencijalnim jednačinama je povezan phase shift, sećate se toga iz fazorskog računa. Dakle, evo mi ga ovdje ugao fi, evo mi ga ovdje ugao fi. To je još lakši deo priče. Teži deo priče je pi pola plus fi, evo ga, ovo je pi pola plus fi, i evo ga 3 pi pola plus fi, ako je ovdje fi, pola od toga je ovdje i evo ga kako će da izgleda i out. Hop. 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 I pošto tamo nemam, onda ću ovdje. Hop. To je to. Evo ga. To je to. Ovdje su dobre stvari. Ako imam dobro filtriranje, ovo i out je jedino što mi vuče snagu. I to je jako važno. Te stoga to što je zagađen napon, ajde ok, zašto? Zato što taj zagađeni napon nema harmonijske komponente koje proizvode snagu. Jer da bi proizvodile snagu, mora i struja da ima te iste harmonijske komponente. Jer to, sećate se, ortogonalnost trigonometrijskih funkcija, teorija kola, telekomunikacije, signalni sistemi, svi ostali predmeti. Dakle, evo ga, i koliko mi je P in, pardon, P out, P out mi je jednako. 4, pardon, to su amplitude. Ajde da ne zaboravimo jednu polovinu koja se često zaboravlja. Dakle, jedna polovina, jer ja ne radim sa efektivnim vrednostima za razliku od energetičara i osnovaca. Jedna polovina puta 4 kroz pi puta V in puta I m puta kosinus fazne razlike, to je kosinus fi. Dakle, ovo je sa pozivom na OET, teoriju električnih kola. Valjda to znate toliko, ne moram to da izvodim. E sad je sljedeća stvar. Sljedeća stvar je teška za crtanje. Sljedeća stvar teška za crtanje je I im. Evo ga vidim. I kada mi vode S1 i S4, to je ovo ovdje, meni je i in isto što i i out. Dakle, evo ovdje spustim tačkicu, onda spustim ovdje crticu, onda šacnem ovdje koliko je otprilike, onda šacnem ovdje otprilike koliko je, i sad kroz ove četiri tačke, kada crtam li sa žuvu figuru, provučem sinusoidicu. Evo je sinusoidica, da, provučem sinusoidicu.
To je to. Dakle, ovde mi je i in jednako i out. I to sa plusom. Plus i out. A kada mi vode S2 i S3, tada mi je i in jednako minus i out. I in jednako minus i out. E sad, uzmite pa nacrtate minus. Pa onda ovde će da bude minimum, a taj minimum će da postane maksimum. Pa ovo ovde će da pređe ovde, pa će ovo ovde da se spusti dole. I šta će se dobijete? Dobit ćete još jedan pattern koji ste već videli. Što je logično, jer imate frequency doubling. Imate prekidanje na pola perioda. Evo ga. I onda ovde nastavi, a ovde će da dođe od ozgo. I to ovako. Evo. I ovako će da izgleda vaš pattern i in. Super. Za to. E sad, šta s tim? Dakle, imam koliko je P out, imam koliko je E out, ovo E out ću da uramim i to da ga slavim što je takav čisto sinusoidalan, a vidjet ćete malo kasnije zašto. Šta mene sad interesuje? Mene interesuje 36 minuta, imam još 9 minuta, to ću da stignem. Dakle, mene interesuje kako mogu da izračunam srednju vrednost i in. Dakle, sećate se one srednje vrednosti koje sam vam pričao na prošlom času. Dakle, mene sada interesuje i in, koje je jednako i in srednje, ali to usrednjavanje je na periodu T0, što će biti 1 sa 2 pi, integral od 0 do 2 pi, i in od omega 0 t, d omega 0 t. A to je zbog frequency doublinga, odnosno period halvinga, 1 kroz pi, integral od 0 do pi, i in, od omega 0 t, nema veze, d omega 0 t. Što je jednako što je jednako. 1 kroz pi, integral od 0 do pi. Šta je i in? Evo ga gore. I m, sinus omega 0 t, minus fi, d omega 0 t. Što je jednako što je jednako. 1 kroz pi, pa će i m da izađe napolje. Pa šta je integral sinusa minus kosinus? Minus kosinus od omega 0 t minus fi. Sunđer, sunđer, gde je sunđer? Okay. Minus fi. Zatvoreno, zatvoreno, od 0 do pi. Što je jednako, što je jednako? 1 kroz pi. I m. Pi, je li tako? Znači, bit će minus kosinus od pi minus fi. Pa će onda biti minus minus, dakle minus nije zbog ovog minusa drugi minus, nego drugi minus zbog donje granice, znači bit će plus kosinus od minus fi. Uzmete pa izračunate koliko je to, kosinus od pi minus fi, hoćete adiciono, ne adiciono, fizikališete, to vam je isto koliko je kosinus minus fi, a kosinus minus fi vam je zbog parnosti funkcije isto što je kosinus fi, saberete ta dva, to postane 2 kroz pi i m kosinus fi. I to mi je važno. Dakle, i in je jednako 2 kroz pi i m kosinus fi. To je to. E sad, šta je sledeća stvar? Zašto mi je to bilo važno? Hajde vidimo kolika je ulazna snaga. Nisam označio gde je i in, mislim da je self-explanatory, da nije neka veliki problem i da mi niko ne bi ni postavio to pitanje na predavanju uživo. Mene sad interesuje, izračunao sam koliko je p out, interesuje me koliko je p in. P in je jednako V in puta I in srednje. Zašto je to tako? Zato što je V in konstantno, to je DC komponenta. Jedino će DC komponenta iz ovog I in da vam da aktivnu snagu, jer sve ove harmonijske komponente su solid gone. Vi ih množite sa konstantom kolika je srednja vrednost sinusa i kosinusa nula. Prema tome, ostane vam samo DC komponenta. Tu DC komponentu sam izračunao. Dakle, to je jednako 2 kroz pi i V in i M puta kosinus fi. A to happened to be potpuno ista stvar. Ovo je bilo lepše da sam napisao na ovaj način. P in je jednako 1 sa 2, ovo se skrati, ovde ostane 2. 2 kroz pi V in i M kosinus fi. Zaboravio sam tu fundamentalno važnu stvar da uradim i zato nisam uramio. Evo ga, sad sam tu uramio. Dakle, to je to, a to mi je isto što i p out. Odnosno, p in je jednako 2
kroz pi, v in i m kosinus i. Šta je ovo omogućilo? Ovakvu računicu je omogućio fakt da je i out približno jednako i m sinus omega 0 t minus i. Dakle, dobro filtriranje vam je eliminisalo sve ostale harmonike u izlaznom napadu. Za vas, izanalizirajte ovu šemu kada bi potrošač bio otpornik. Šta će od ovoga da važi, šta od ovoga neće da važi? Opet ćete da imate energy consistent model, samo imat ćete harmonijske komponente, snage, jedne, druge, treće i tako dalje. Eto, ovo, da vam je P in jednako P out, što je jako važno, jer P in vam ulazi ovde, ovde nema ništa što disipira, a ovde vam izlazi P out. To se zove energy consistency. I to ometa wishful thinking. Zašto ometa wishful thinking? Zato što možete, ako koristite energy inconsistency, da izmislite perpetuum mobile ili tako nešto, da imate nekakav model koji izmišlja snagu koja ne postoji, to znači da model ne valja. Dakle, svaki dobar model je energy consistent model. Ovaj je energy consistent. By the way, koji je energy inconsistent model? Imate kondenzator. Napunili ste kondenzator, onda uzmete i kliknete prekidač. A to je idealni prekidač. Kliknete prekidač, ups, ispraznili ste kondenzator. Gde je otišla energija iz kondenzatora? To 2007. sam hteo da napišem rad, još uvijek bio imam rukopisu, nikad nisam stigao da sednem, da napišem od 2007. jedan konačan rad i da neke koji su pisali na tu temu citiram. Ok, to je to. Dakle, energy consistent model zove se sinusoidalna aproksimacija. Ovde sam ga ubacio da ga ispričam kod invertora. Bob Erickson je to pričao kod rezonantnih konvertora. Ja sam to primenio kod trofaznih ispravljača. What is the point? The point je da je ovo generalni metod. Da eliminišete ono što je nebitno i da se fokusirate na ono što je bitno, a da bi model bio dobar, mora da bude energy consistent. Postoji neka tehnika koja se ne uči kod nas na fakultetu, zove se harmonic balance, iako je neki koriste. Dakle, ona se koristi za modelovanje u mikrotalasima i u radiotehnici, ona je dosta moćna stvar i ona je na sličnim idejama zasnovana, samo što ona nestaje na prvom harmoniku, nego tera dalje posle prvog harmonika. Dakle, ovo je bila sinusoidalna aproksimacija. E, sad samo jedno sitno brisanje table. Ok, nastavljamo sa delimično obrisanom tablom, jer mislim da više neću uspeti da popunim za ova 3 do 5 minuta koliko mi je ostalo dok me izbaci iz grade. Dakle, kao što znate, alkohol od 70% ne valja ništa, makar kada je u pitanju brisanje table. Vidite koliko moram da se mučim, ono je 96, ne mogu da nađem. Anyhow, naša sledeća tema je C, S, I, što će reći current, source, inverter. Oni su popularni za velike snage i za trofazni ispravljač, ali red je da ga uvedemo ovde na monofaznom ispravljaču. Ok, šta je ovo? Strujni izvor, struje i in. Okay. I taj strujni izvor treba da prekidam i da dajem tu struju i in nekom potrošaču. Ok, kako ću to da prekidam? Tako što napravim prekidač koji vodi samo u jednu stranu. Ok, i taj prekidač uzmem i kliknem da uteram struju u potrošač. Evo ga potrošač, neće da bude otpornik, nego će da bude generalna impedansa koja mora da bude kapacitivna. Evo ga ovde potrošač. Mora da bude potrošač, ne može da bude u vazduhu. I taj potrošač će imati struju i out. Okay? Ali vi ne smete da raskačete i in. To je problem, jer je strujni izvor u pitanju. Dakle, tu će da sedne onda varnica i kroz varnicu, kroz vuk će da se zatvara strujno kolo. Zato ću da zatvorim i in sa prekidačem u položaju. Dakle, ovo će biti položaj 1, ovo će biti položaj 2. Okay. I u položaju 1 ja ću da se nalazim tokom DTS, a u položaju 2 ću da se nalazim tokom D'TS. Šta je D', mislim sam već 350 puta pričao sad. Dakle, u ovom prvom slučaju, do čega će to da dovede? To će da dovede do toga da vam je i out, i neka to bude sa indeksom 1, ali to nije prvi harmonik, nego prvi deo struje i out, i out 1 će da bude jednako D puta i in. A ako je ovo ovde plus minus V out, i ako je u periodi prekidanja taj V out manje više konstantan,
a napon koji označimo ovde kao V in zapeta 1, taj V in zapeta 1 će biti kao što očekujete D puta V out. Ok? Dakle, potpuno očekivano. Sve isto, dakle, dualno sa buck konvertorom i imate taj neki fiktivni prekidač kojim ćemo se malko baviti na sledećem času. I šta dobijete? Dobijete, taj duty ratio vam se kreće između 0 i 1. Prema tome, možete da menjate struju, ali ne možete tu struju da okrenete polaritet. Da biste okrenuli polaritet, dodate još jedan deo. A taj deo će da ide ovako. Ide struja, ne može ovako. Sačekajte sekund. To mogu da kažem ovo što će sad dođu izbace. Dakle, evo je struja. Ta struja će da se izvlači nazad. I ta struja će da bude ista ova i in. Ne mora da bude, ali zgodno mi je da bude i in. I sad ta struja in mora da teče, ja napravim prekidač koji vodi struju samo u, ovaj, u ovu stranu. I ima položaj koji se zove 3 i ima položaj koji se zove 4. I u tom položaju 4, dakle, ja imam, dakle, ovaj drugi prekidač se kreće samo između položaja 3 i 4, dakle on samo klikće i vodi struju ili iz mase ili je vodi iz ovog potrošača. I sad, zašto mi to bilo bitno? Pa evo vidite ovako, u položaju 3 ja imam struju koja je, ova ovde je bila i out zapeta 1, a struja ova će biti i out zapeta 2. Čekajte, dajte da je okrenem ja na suprotnu stranu, to bi bio što se. Ovo ne, ovo. Dakle, vreme. Evo ga, hop, i out zapeta 2, okrenem je u suprotnu stranu. I sad kaže ovako, u položaju 3 imam da mi je i out, on će da traje tokom, ovi su prethodni bili D1, sad će da bude D2TS, tokom D2TS imam da je to, a da, nisam pisao gore, neću da pišem ni sada, dakle, tokom D2TS će da mi bude i out 2 minus i in, a tokom D2'TS bit će 0. Znači, imam tokom D2TS i tokom D2'TS različita stanja, dakle, koliko mi je i out koliko mi je vein, i dobit ću rezultat da je i out zapeta 2 jednako minus d2 i in, minus zbog obrnutog smera, i da mi je v in zapeta 2 jednako, ovo ovde će biti plus minus v in, e sad tu neće biti minus, nego će biti plus, znači plus d2 i v in, v out, pardon, kad čovjek žuri pravi greške, d2, v out. Ok? I ovo ćemo sada da proglasimo za D1 gore, zato što sam uveo nešto novo. D mi je bilo koje, dakle D je ili D1 ili D2. Ok? Nije interval, nego je... Kao što rekao, kad žurite, ne ispadne dobro. Ok? Ja mislim da ovo znate da izvedete. Dakle, 3, stanje 4 ili D2'TS, uzmete, nacrtate dijagrame, mislim da je potpuno trivialno isto kao buck konvertor. I sad ću da stanem. A zašto ću da stanem? Zato što će da mi zaključuju zgradu. Ali ima sjajna fora. Kaže, a zašto bih ja imao dva izvora? Ja mogu da uzmem i da napravim jedan izvor. Strujni izvor na red sa samim sobom, sa istim takvim strujnim izvorom. A šta vam je to? Pa to vam je kao da imate jedan strujni izvor. Moja sledeća tema je kako da ovaj strujni izvor prebacim gore, malo drugačije nacrtam temu, šemu, kako da realizujem prekidače 1, 2, 3 i 4 i da vidite da ćemo da dobijemo potpuno iste jednačine kao za voltage source invertor i da sve može da se generalizuje. E sad ja bežim odavde iz zgrade, to je bilo sve za danas.